Dobar dan, poštovani gledalci Zvezda TV i dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Pošta Srbije je odala posebnu čast i priznanje fudbalskom klubu Crvena zvezda izradnjom posebnih zvezdinih marka u simbolu upravo našeg kluba. Povodom tog događaja predsednik našeg kluba Svetozar Mirović održat će poseban govor u glavnoj pošti Srbije. O narednim minutima možete da pogledate izjave našeg predsednika kao i direktora pošte i naravno da pogledate kako je sve to izgledalo. Srećno i srećna svima nova godina i prestojeći božićni praznici. Povod ove velike časti koje je Crvena zvezda dobila i poštanskih markica, da kažemo da će ovde upravo biti u glavnoj pošti postavljen punkt za članstvo, da će svi zvezdaši moći da se i učlane u Crvenu zvezdu i na taj način budu deo velike zvezdaške porodice. Dogovorili smo se sa poštom i to je jedan značajan iskorak u mogućnosti da svaki onaj koji želi može, obavljajući ove druge poslove, da u pošti postane član Crvene zvezde. Imajući u vidu koliki broj poštanskih filijala ili poštanskih šaltera postoji u celoj Srbiji, ja se nadam i očekujem da će i to biti podstrek da dosegnemo onu željenu i odavno projektovanu brojku da poboljšamo ili povećamo broj članova koji će na taj način povećati svoju ulogu u daljem radu fudbalskog kluba Crvena zvezda. Jer naša porodica zvezdaša je velika, brojna i ona i formalno treba da se potrudi i da svojim članstvom postane i oficijalni upravljač Crvenom zvezdom na način koji to naš statut predviđa i omogućuje. Pošta Srbije je odala zaista veliku čast fudbalskom klubu Crvena zvezda posebnom kolekcijom markica upravo u zvezdinim motivima. Koliko je to značajno i za Poštu Srbije kao i za našu Crvenu zvezdu? Pa mislim prvenstveno da je Pošta Srbije sa ovim činom, a i naravno izdavanjem ove poštanske marke učinila nešto da ispiše i budućnost i da u toj budućnosti oni koji su zaslužni u ovom pitanju kolektiv fudbalski klub dobije svoje mesto i da neke buduće generacije znaju šta je to Crvena zvezda učinila u prošlosti. Duboko sam uveren da je to na neki način motiv da fudbalski klub Crvena zvezda nastavi tamo gde je i sada i da postane ponovo prvak Evrope i da sa tom željom i mi ovo prigodno izdanje i danas pokazujemo. Meni kao velikom zvezdašu je i u ovom trenutku sticajem okolnosti kao direktoru Pošte Srbije izuzetna čast što sam eto bio deo ovog događaja i na neki način bio onaj koji je pored inicijatora fudbalskog kluba učestvovao u tome. Želim Crvenoj zvezdi ono što želim i Pošti Srbije, da bude lider i da bude najbolja i duboko sam uveren da ćemo zajedno biti to. Ovo nije prvi put da sarađuje Crvena zvezda i naša Pošta Srbije, upravo ovde u glavnoj pošti postavljeni punkt za članstvo gde svi zvezdaši mogu da se učlane i postanu deo velike zvezdine porodice. Tako je, to je isto deo dogovora koji je postignut pre, evo ovde iza mene se nalazi taj pult, vrlo jednostavno svi oni koji žele da postanu članovi Crvene zvezde to mogu da urade lako u tri koraka. Ja moram da kažem da biti član Crvene zvezde je nešto što je posebno, članovi svi moje porodice su članovi Crvene zvezde i eto neki budući će sigurno moći na ovom mestu da se učlane. Svi oni koji nisu mogu danas da pošalju. Koji su navili za druge klubove mogu da promene mišljenje. Hvala vam puno i sve najlepše vam želimo u ime Zvezda TV za novogodišnje praznike. Hvala vama, srećan Božić i novogodišnje praznike takođe svim našim delijama. Poštovani gledalci Zvezda TV, mogli ste i da vidite kako su to predstavnici pošte izradili posebne marke sa našim motivima. Svi zvezdaši će moći da pošalju pisma i obraduju svoje najbliže pred novogodišnje praznike upravo sa markicama Crvene zvezde. Ovo je bilo još jedno izdanje emisije Tema dana, a vi naravno ostanite uz program Zvezda TV-a.